Ne, ali moraš ostaviš sve to. Nije, nije uopšte. Pa idi si levo ti po njega. Pa udaraj me. Dosi ga tamo, ne staljuj. On će pega. Neka idu ka nama. Dobro, zajce. Ako, ako, to, to. To, eh, bravo, gledaj šta se radi. Dobri ste, dobri ste vi. Ovaj 4x4 će ide kuda je zamisli. Gaj ga, ovaj. Op, op, op. Jebaj, ja sutra odim na rabotu. Pa dobro, ma. Pa kove na rabotu? Ha? Mora idem u jedan, brate, ja vi ću odim 15 do 2. Ja ništa se ne jazim. Predi stoga, bege. Bege, ne bi stiga se. Pa ne stiga me. Silazi ovdje. Silazi, ima jedan. Samo što je se silazi.